Tokom današnjeg porodičnog sastanka, Stanislav Krofak ustao je za crnim stolom, kako bi izabrao tri osobe za koje smatra da su ispali loši ljudi u odnosu sa njim. On je iskoristio priliku i pecnuo Nenada Aleksića Ša i bivšu devojku Mijonu Jovanović. Stanislavu niko nije uzvratio na ove reči. Što se mene tiče, neki su ispali neuljudni prema meni, jer su izneli neke laži o meni. To su Mijona, Ša i Marija Malibuk, kratko je rekao Stanislav. Podsjetimo, pre toga Mijona Jovanović ustala je za crnim stolom i pokušala da ocrni sadašnju devojku Stanislava Krofaka, Maju Marinković. Maja me ne vadi iz usta dugo, dugo. Ona ne zna ni sama što treba da navede na nekim anketama. Nema osnova, ali ispada smiješna. U nekim nema pojma šta to znači. Videli smo i na klipu komentariše. Ako si srećna i zadovoljna, zašto me komentarišeš na klipu? Nemoj ja da krenem da komentarišem tvoj styling. To što ti je rekao da su ti ružne pantalone pokazuje tvoju slabost. Uvek su gori za boljima lajali, pričala je Mijona, koja očigledno više ne može da sakrije koliko ne podnosi Maju i to što je ona uplovila u vezu sa Stanislavom. Jer je očekivala da je Stanislav ušao u elitu upravo zbog nje.